Tinejdžerka stara 16 godina jutros je u prostorijama jedne škole u Obrenovcu pokušala da se ubije tako što je popila azotnu kiselinu, a prema nezvaničnim saznanjima ona je iz flaše popila nekoliko gutljaja ove opasne materije. Incident se dogodio oko 8 časova i 30 minuta na času hemije pred ostalim učenicima i nastavnicom. Nastavnica je odmah reagovala i pozvala hitnu pomoć. Kolima hitne pomoći, tinejdžerka je prevezena na kliniku u Tiršovoj, gde joj lekari ukazuju pomoć. Istraga ovog incidenta je u toku. Policajci iz Obrenovca umeđu vremenu obavili su razgovor sa nadležnjima iz škole i utvrđuju sve detalje ovog događaja. Takođe, kontaktirani su i roditelji devojčice kako bi se utvrdili svi detalji ovog incidenta. Dobar dan, poštovani gledaoci Happy televizije. Počinje još jedno izdanje emisije Posle ručka. Moje ime je Jelena Mihajlović i Đorđe Kortina i ja ćemo vas danas provesti kroz našu današnju temu koja je na prvoj liniji zdravlja. Upravo smo videli prilog o uspešnoj intervenciji hitne pomoći koja je spasila život devojčici u Obrenovcu. Dakle, danas pričamo o prvoj liniji borbe za zdravlje, hitnoj medicinskoj pomoći koja spašava živote, ali i o tome koliko su te situacije stresne i za pacijente i za doktore, ali i za porodice pacijenata, o raznim strahovima, reakcijama, znanju, ali i empatiji. Naši današnji gosti su profesor dr. Momčilo Matić, nutricionista. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodin Dragan Jovović, koji je izgubio sina u saobraćajnoj nesreći. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. Profesor dr. Alek Račić, hirurg, i dr. Svetislav Mališić, kardiolog. Dobar dan, hvala vam što ste naši gosti. Draga gospodo i još draže dame, dobrodošli u najnoviju epizodu emisije Posle ručka. Gospodo, dragi gosti, hvala što ste s nama. Pre nego što krenemo da pričamo, gospodin Račić, koliko je opasno ovo što je devojka popila ovu azotnu kiselinu? Pa kako nije opasno? Pa sve te supstance koje se popiju na taj način mogu da prouzrokuju višestruka oštećenja unutrašnjih organa i sad u zavisnosti od toga kolika je bila koncentracija, koliko sam čuo, to je u školskoj laboratoriji, ili tako? Pa, opasno je, znate, nije baš kao da u petrohemijskoj industriji, ali su dobre šanse, prognoza je dobra da će to biti sve u redu. Gospodine Račiću, hvala vam, a dragi naši gledalci, sad nam je vreme za jedan od naših priloga, hitna pomoć, kako rešava i spasava. Bol jakog intenziteta, ozbiljne ozlede, nesvestica, vrtoglavica. Prvo što će nam pasti na um jeste da pozovemo službu hitne pomoći. Ako se u celu priču opravdano umeša i panika, jasno je da će nam biti veoma teško da sami utvrdimo koliko je stanje zaista ozbiljno. Hitna medicinska pomoć podrazumeva hitno medicinsko zbrinjavanje osoba kojima je zbog bolesti ili povrede neposredno ugrožen život, funkcionalnost određenog organa ili dela tela. Cilj je maksimalno skratiti period čekanja od trenutka nastanka hitnog stanja do početka lečenja i upućivanja na dalje lečenje. Dakle, hitnu medicinsku pomoć bi trebalo zatražiti samo kada sumnjamo da je ugrožen naš ili život nekoga u našem okruženju. Broj 194 je besplatan i dostupan 24 časa svakodnevno i to za sve mobilne mreže i za fiksnu telefoniju. Kada pozovemo broj 194, prvo ćete čuti govorni automat. Važno je da tada ne prekidate vezu, nego da sačekate, pošto će poziv biti usmeren na prvog slobodnog konsultanta. Iako je situacija kritična i možda vas već hvata panika, potrudite se da smireno i razgovetno odgovarate na sva pitanja. Moguće pitanja koja će vam konsultant postaviti su sledeća: šta se desilo i u čemu je problem, koja je vaša tačna adresa, kome je potrebna pomoć, da li je mesto na kome se nalazite bezbedno, da li je osoba kojoj je pomoć potrebna svesna, da li osoba kojoj je potrebna pomoć diše, kada su počele tegobe i da li se tegobe prvi put javljaju. Veoma je važno da poziv ne prekidate, vezu prekinite tek po uputu konsultanta. Hitna pomoć je ključna i u situacijama saobraćajnih i drugih nesreća koje se dogode i kada je potrebno momentalno pozvati 194 kako bi se spasili životi osoba koje su ugrožene. Nepravovremenom reakcijom i nedolaskom na vreme službe hitne pomoći često dolaze do fatalnog ishoda i do smrti povređenog. Gospodine Mališiću, taj savet da nas ne uhvati panika je super, ali kad hitna pomoć krene da zakašnjava prekomerno, onda ne možemo da izbjegnemo paniku, je li tako? A inače,
koji je taj vremenski okvir od početka problema sa srcem do, recimo, ne dođe nekakva medicinska pomoć? Koliko je dozvoljeno, koliko možemo da preživimo bez medicinske pomoći? Znate kako, u zavisnosti od toga o kakvom se pacijentu radi. Ajde sad da vratimo priču na početak. Doći ćemo do odgovora na to pitanje. To je jako prosto. Oko panike. Jako je teška situacija kada svako od nas vidi nekog ko leži na zemlji bez svesti, a još posle toga utvrdimo i da ne diše ili da nema srčanu ranju. Taj čovjek je praktično u kliničkoj smrti. Mi moramo nekako da mu pružimo pomoć. Bez obzira da li će hitna pomoć stići za 3, 5, 10, 15 minuta, tu razmišljanja nema. Kako, jednostavno, kako mi civili, krećemo, kako da, mi civili da mu krećemo, pružimo prvu pomoć? Ali bukvalno krećemo sa merama kardiopulmonalne reanimacije, da prevedem na srpski. Počinjemo, dovodimo pacijenta na kraju. Kad utvrdimo da on je bez svesti, kad utvrdimo da on nema stranog sadržaja u disajnim putevima, kada utvrdimo da nema srčanu radnju, to se sve dešava u 10 sekundi. Počinjemo spoljašnju masažu srca. Da li ćemo je mi raditi pravilno ili nepravilno, to sad nije važno. Neko ko nije iz medicinske struke, on će morati da uradi nešto, da kupi vreme tom unesrećenom dok ne stigne ekipa koja će dalje nastaviti po pravilima struke. A najbolja kupovina vremena je masaža, tako? Najbolja kupovina vremena je što pre započeti spoljašnju masažu srca, kakva god ona daje. I ne prestajati sa tim dok ne stigne ekipa hitne pomoći. Ali tu postoji opasnost da, recimo, dođe neko mnogo jak, a pacijent ugrožen je, stariji, slabije kosti, postoji opasnost da mu slomi rebra. Da vam kažem nešto, da ne zvuči grubo. Spoljašnja masaža srca uvek prolazi sa nekim minimalnim povredama grudnog koša, pa čak i sa serijskim prelomom rebara, ali to je potpuno periferna stvar u odnosu na ono šta ste vi pružili tom čovjeku, spasli ste mu život. Razumete? Svako od nas u životu, to je moj stav, to je stav mojih kolega na kraju krajeva, ljudi iz hitne pomoći koji sprovode taj program kontinuirane edukacije koji se zove BLS, to je skraćenica od engleskog Basic Life Support. Znači, uče se tehnike kako da se pruži osnovna podrška merama kardiopulmonalne reanimacije. Znači, svako od nas preporučujem da prođe taj program. Naša služba za hitnu medicinsku pomoć u Beogradu to radi na kvartalnom nivou, organizuje to i za civilstvo i za ljude iz medicinske struke. Jednostavno, svakome preporučujem da pođe, da nauči kako se pravilno pruža ta neodložna hitna medicinska pomoć do trenutka dok ekipa ne dođe na teren. Dame i gospodo, čuli ste, ako imate dovoljno vremena i ako ste raspoloženi da pomognete drugom ljudskom biću, uključite se u ovaj kurs koji je pretpostavljan kratak. Ono što meni znači, to čak i ako bi se desilo da meni neko padne tu, a ja sam ne znam ništa o tome, da priđem pa šta nam Bog da. Upravo tako. Znači, tu bi trebalo zadržati prisebnost pre svega i ta neka osnovna obuka bi bila neophodna. Znate kako, u tim situacijama obično zavlada jako velika panika. Da. Znači, ako su otvoreni prostori, ulica, stadioni, tržni centri, ogromna količina ljudi, tu neko mora priseban da se nađe. Naravno, na svu sreću uvek u toj gužvi se nađe neko ko je dovoljno medicinski edukovan, da li je to tehničar, da li je to lekar, apsolutno nije važno, ali imao sam mnogo puta prilike da na javnom mestu pružim tu neodložnu medicinsku pomoć. Ali morate biti jako, jako glasni u tim situacijama, jer vlada panika, svi viču, da. Svi su uplašeni. Čovjek je na zemlji, ne znam, morate nešto da uradite. Da. I morate preuzeti odgovornost na sebe, malo rasterati, uraditi inicijalnu dijagnostiku. Jedna je stvar javni prostor, javno mesto. A druga je stvar ako se to dogodi u zdravstvenoj ustanovi, onda su pravila jasna. Da, druge procedure, jasno. Evo imamo uključenje. Pretpostavljamo da gledalac ili gledateljka želi nešto da podeli sa nama ili da vas pita.
Halo, da li se čujemo? Dobar dan, halo. Da li se čujemo? Izgleda smo izgubili vezu. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Slabo vas čujemo. Ja sam Milanka, zovem iz Beograda. Brat mi je iz Kuršumlije. Dobro. Brat mi je iz Kuršumlije, ima problema, znači treba da mu rade bajpas i treba, aorta mu je nabubrila. Hitno su ga pretprošle nedelje doveze, nisu dobro pročitali, mislili su da je puno. Sa hitnom pomoći doveze na urgentni centar, tu su oni pogledali na urgentnom da nije pukla, ali je da ne nabubila. A u Nišu mu zakazuju da mu rade to. Dobro, je li imate neko konkretno pitanje za naše doktore? Iz Beograda, čekajući u Nišu, su mu rekli da pripremi sve u toku nedelje, će da ga pozovu. Dobro. Ja vas ne pitam, ali ja pričam. Dobro. Jako, imamo neke tehničke smetnje, ali čuli smo vas. Evo, čuli su i doktori. Je li imate prosto neki komentar na uključenje gledateljke? Znate kako, ja sad iz ovoga što je gospođa ispričala, mogu onako indirektno da izvučem neki zaključak da se radi o hroničnom srčanom bolesniku koji je već planiran za hirušku intervenciju. To je taj aortokoronarni bajpas. Uzgredan nalaz je bio da je proširen taj ushodni segment aorte. U tim situacijama se rade jako komplikovane, kombinovane kardiohiruške intervencije koje su pored kardiopulmonalnog pored aortokoronarnog premošćenja, radi se i takozvana operacija proširenog tog ushodnog dela aorte sa zamenom zaliska, to je takozvana operacija po bentalu. To je, sad dajde, nažalost nismo čuli konkretno pitanje, ali ukoliko je to planirano, a jeste, verovatno taj pacijent će doći na red i operacija će biti urađena jer je i dijagnostika kompletno završena. I kad uradimo operaciju, kad se oporavimo, da li smo posle svog tog tretmana kao novi spremni za neke nove životne izazove ili smo u nekom poluinvalidnom stanju, moramo da se čuvamo ovoga i ovoga? Da vam kažem, određeni stepen invaliditeta postoji. Sve u zavisnosti od toga da li je pre hiruške intervencije došlo do nekog oštećenja značajnijeg. Znači, da li je taj pacijent imao infarkt srca, da li je imao neki maligni poremećaj srčanog ritma, da li je kojim slučajem imao neki cerebrovaskularni događaj ili neku na kraju krajeva vaskularnu priču. U svakom slučaju, ako nema oštećenja ciljnih organa, onda kardiohiruške intervencije u velikoj meri popravljaju i prognozu i kvalitet života tih pacijenata. Naravno, ne možemo da kažemo da su oni kao novi, ali ljudima je pružena još jedna šansa da uz jedan adekvatan pristup samim sebi i jedan odgovoran odnos prema zdravlju, redovni odlasci na preglede, redovno uzimanje terapije, to sve garantuje da od tog trenutka neće doći do nekog, ajde da kažemo, životno ugrožavajućeg stanja. Znači, hirurgija danas je jako mnogo pružila pacijentima koji su ranije zbog na izgled banalnih stvari završavali svoje živote. Danas od infarkta se ne umire, zapamtite. Dakle, preventiva, pregledi i to može nekako da se drži pod kontrolom. Doktore Račiću, vi ste hirurg i sad nama se dešava, imali smo ili sami situacije ili iz porodice, da odemo u urgentni centar, nisu samo kardiološke smetnje urgentne, postoji i druga neka medicinska stanja. I sad dođemo u urgentni centar i čekamo sad tamo da nas prime. Nervozni smo jer mislimo da je naš slučaj hitan, nas nešto boli, ali nismo možda svesni kao pacijenti. A tamo je svima hitno, ja. Da, ali možda kao pacijenti nismo svesni toga da je neko hitniji od nas. Da. Koliko je teška ta procena? Pa evo, ovdje sam čuo sad kod kolege jednu konstataciju koja se retko koristi, a u stvari u pravilima u tom normativu, proveriti disajne puteve. Znači, da li ima sadržaj u ustima. Ja sam imao slučaj da sam vršio 2007. godine na plaži reanimaciju jednoj ženi
I došla je hitna pomoć iz Kotora, u stvari pre mene. I oni nikako ne mogu nešto da se snađu, vide da imaju neki sadržaj iz usta koji kad krenu da vade, ona počne da krvari. A ono je bila proteza koja je imala kukicu i koju su oni uspeli da zaglave tako da se ona zakačila za krajnik ženi. I kako povuku, ono cepa sluznicu, to više nije ni intraorala nego faringijalna praktično, i žena krvari. I onda sam ja to uspeo nešto da saniram i da je reanimiram i ona je preživela. Ali kažem vam koliko je bitno da se ovakvi detalji pravilno nauče i nekada su bili u okviru raznih službi civilne zaštite. Evo Đole se to seća, on je tu malo stariji od mene. U gradu su bili organizovani u državnim institucijama. Ja ne vidim zašto je problem da se to danas organizuje u privatnim firmama gde se određi broj ljudi koji će biti obučeni iz prve pomoći i zaštite. Dakle, recimo, Happy televizija ima 15 ljudi koji moraju da idu na taj kurs. I oni od gazde svog imaju nekakav povlašćen položaj, da li povišicu plate za nekoliko posto. I onda se ljudi prijave dobrovoljno. Oni koji imaju neko prethodno medicinsko znanje su u obavezi da to završi. I vi time pokrijete vašu firmu državnu. U svakoj firmi postoji više ili manje stresnih poslova. Naprimjer, evo sad, kad dođe neka nezgodna les, Đole se nervira, dobije infarkt i vi ga reanimirate jer ste bili tu na obuci iz te oblasti. Dakle, najbolje je to prema radnim ustanovama rasporediti. To vam je sa aspekta zdravstvenog menadžmenta najopravdavanije. I onda, kad pošto više nemamo te društvene firme, i onda dođete do nivoa obučenih ljudi tako da je nacija zaštićena sa tim. To je sasvim prosto jednostavno implementirati. Ja moram da kažem da ja to ne vidim sada u našem sistemu. Gospodine Račiću, imate i Jeleninu i moju punu podršku da izgurate tu ideju na nekom republičkom nivou. Apsolutno. Evo sad ćemo da pogledamo prilog kada pozvati hitnu pomoć, prosto da se negde edukujemo i u tom smislu u kojim situacijama je važno reagovati. Postoje određena stanja ili situacije kada bi bez odlaganja trebalo pozvati službu hitne pomoći na dobro poznat broj 194. To su iznenadna pojava jakog bola, oštar bol u grudima ili stomaku, uporan i jak bol iza grudne kosti koji ne reaguje na lekove i traje duže od 5 minuta, bol koji se širi prema levoj ruci, propraćen otežanim disanjem, preznojavanjem mučninom i povraćanjem, veoma jaka glavobolja, veoma jak bol u trbuhu propraćen vaginalnim krvarenjem van menstrualnog ciklusa, trnjenje, ograničena pokretljivost lica i tela, promene u govoru, promene u disanju, gubitak svesti usled povrede glave, jače krvarenje koje se ne zaustavlja, povreda ekstremiteta koje značajno otiče ili je deformisano, kod trovanja i sumnje na trovanje. Broj 194 bi trebalo pozvati i ako je došlo do pogoršanja stanja hroničnih bolesnika, astmatični napad uz gušenje koje ne reaguje na uobičajenu terapiju, srčani bolesnici, dijabetičari i epileptičari koji primećuju pogoršanje stanja bez obzira na primenjenu terapiju, naglo pogoršanje stanja lečenja psihijatrijskih bolesnika. Prema rečima nadležnih, pod prvi red hitnosti spadaju besvesna stanja i u tom slučaju ekipa hitne pomoći odmah izlazi na teren. Besvesna stanja mogu nastati usled kardiovaskularnih ili respiratornih oboljenja, dijabetične kome, epileptičnog napada. Takođe, hitnu pomoć moramo odmah pozvati ukoliko na ulici vidimo lice bez svesti ili svedočimo saobraćenoj nesreći, kao i tuči hladnim ili vatrenim oružijem. Gospodine Matiću, da li postoji neki kućni protokol, da kažemo, nešto što bismo mi mogli da iskoristimo od kućnih namirnica da pomognemo sebi ili članovima porodice pri nekim trovanjima ili nekim vrstama napada, alergijskim reakcijama ili prosto nekome koga zateknemo na ulici ili bilo gde u nekom javnom prostoru, da li postoji nešto čime možemo da pribegnemo prosto iz nekih namirnica iz života dok ne dođe hitna pomoć? Evo, pre toga što odgovorim, dopada mi se konstatacija mog prijatelja, inače profesora Račića, da je to, i kao i kolege, da treba to organizovati stvarno na velikom nivou. Ja sam bio pre jedno mesec i po dana u Makedoniji, u Štipu, i organizovan je jedno predavanje na stadionu Levec u Štipu. Ja sam mislio da treba da pevam tamo kad sam vidio jedno 1.500 ljudi,
Međutim, organizovano je to u smislu edukacije, a bio je fitness festival, tako se zvao, za celu Makedoniju. I među tim ostalim edukatorima, i po pitanju ishrane, i po pitanju emocija i svega ostalog, o čemu sam ja govorio, bila je i hitna pomoć, koja je imala lutku, naravno, u onoj jednoj tašni torbi, jel? I govorila je, znači, tih 1500 ljudi je bilo obučeno tog trenutka kada je ona održala to predavanje i prikazala praktično kako se daje prva pomoć kod srčanih udara ili bilo najpre kod srčanog udara. Tako da to mi se mnogo dopalo. Dalje, recimo, moj unuk je završio za fizioterapeuta 4. godina i on je u 3-4 navrata imao priliku, pošto deca sada to uče, to mi se isto dopada, znači u srednjim školama, posebno medicinskim, obavezno imaju predmet prva pomoć. I oni to uče i praktično kako se radi. On je 3-4 puta uspeo da usput, idući od škole, da pomogne i da spase život ljudima pre nego što je stigla hitna pomoć. Tako da, to je nešto lepo i zaista moramo da se dosta bavimo time, da budemo obučeni, a to je nešto što pripada prevenciji, jer zaista spasavamo ljudske živote. Što se tiče tih intervencija koje se dešavaju u kući usled trovanja ili nekih padova ili nečega što se desi iznenada, posebno noću stari osobe kad hodaju pa ne upale svetlo iz nekih razloga da ne biste rasanile i tako dalje. Tu možemo da pomognemo, naravno, onaj ko je najbliži tu može da pomogne onoliko koliko u tom trenutku može pomoći ili brzom, naravno, najprihitnu pomoć obavezno, a ovo što može sam čovjek pomoći u kući, to je konstatacija o čemu se radi, da li je prelom, fiksirati ga, ne dirati ga ako se vidi. To je, kažem, da ima edukacije, onda bi to bilo sasvim drugačije. Tačno zna i u položaju kom da ostane osoba, da se ne pomera ako je prelom neki ili bilo šta da je drugo. Ako je opet trovanje, opet pokušati da se to trovanje nekako izbaci, da se izazove nauzeja, povraćanje i tako dalje. Tako da možemo mi u tim kućima osnovima isto pomoći tekako. Ali tu je isto važno, sad ste rekli, prosto važno je pomoći, ali nekada smo u strahu da nekome još više ne naštetimo. Bilo da li je to sad reanimacija, masaža srca ili prosto u saobraćajnim nesrećama, recimo, bojimo se da pomerimo nekoga. E pa, upravo je to. To sam i rekao. Znači, ako se na neki način konstatuje da je neki prelom, ne dirati, osoba neka ostane u tom stanju ili podići glavu i tako, ima tu puno metoda koje su važne da sačekamo dok ne dođe hitna pomoć. Znači, mi možemo da intervenišemo. Mi smo imali par puta, evo, kažem, pominjem sad slučajno svog unuka, isto sam se ja tu našao u bulevaru Kralja Aleksandra, kad je čovjek pao, sapleo se i uradili smo ono što smo mogli, došla je hitna pomoć i sve dalje išlo tim tokom. A što se tiče ovih banalnih stvari, kad se pojave neke akutne glavobolje ili nešto što se dešava, tu možemo opet intervenisati sa nekim, recimo, poznata je činjenica da dehidratacija kod ljudi, posebno u jutarnjim časovima, a evo složit će se i kolege, da se tada najčešće dešavaju ti srčani moždani udari zbog dehidratacije organizma. Znači, ta čaša vode, tople, date, ujutru je veoma važna, jer hidrira sve organizma. Gospodine Matiću, izvinite što vas prekidam. Ja, kad sam bio mali, a to je bilo dosta, dosta davno, moje baba i deda su imali, pored uzglavlja, čašu sa vodom. I oni su tu vodu pili povremeno kad se ono probude toku noći. Ništa nisu znali o tome da je potrebno rehidrirati organizam. To je neka, da kažem, običaj neki, to su oni opet nasledili od nekih svojih predaka, a to očigledno narod poznaje. Tako je, oni nisu znali zbog čega je to potrebno. Intuitivno kako da preživi taj pomenuti srčani udar koji se uglavnom dešava ujutru. Jeste, jer kažem, podiže se viskoznost krvi, mi noću ne pijemo vodu, posebno jedna između 5:30 i 6:30, plazmenogen 1, to je jedna substanca isto koja ide gore, kortizol malo ide gore, kortizol podigne substance druge, insulin recimo i tako dalje, i onda dolazi do povišene viskoznosti krvi. Tako da ta čaša vode može biti izuzetno važna, jer ona razredi krv. Otud i ona moja česta preporuka, uzimo vodu, pa posle toga uzmemo neki čaj u kome imamo polena, propolisa, neku infuziju matičnog soka od nara i tako dalje, dodamo sve to, tu pomalo, ne puno, i prosto hidriramo. Mozak je tu najosjetljiviji, jer on trpi, znači srce i mozak,
i bubrezi, oni ne trpe, ne podnose ni malo osjećaj gladi. Glavobolja najčešće nastaje, evo to znam u praksi, znači kada nekoga zaboli glava, prvo popijemo vodu. Kad smo u stresu, prvo popijemo vodu. Jer to su stanja kada smo ušli u dehidrataciju. Naši organizmi ajmo neki trpe. Ajmo još jedan put za naše drage gledalce. Kad smo u stresu, šta uradimo? Popijemo vodu. Popijemo vodu. Prvo što treba, popijemo vodu. Duboko disanje, ono lepo, neizmenično, već se zna pravilo, i popijemo čašu vode i evo ga, stres je jednako voda, jednako stres i zaista to lepo ide. Znači, postoji tu puno stvari koje treba, samo treba da malo onako uvažimo od nas koji govorimo o tome stalno. Evo sad, mislim da imamo uključenje. Verovatno naš gledalac ili gledateljka ima možda neki komentar ili pitanje. Da li se čujemo? Halo, dobar dan. Dobar dan, da li se čujemo? Izgleda se ne čujemo. Verovatno je veza. A tu, dobro. Dobar dan, da li se čujemo? Izgleda ne. Morat ćete pokušati ponovo. Hvala vam. Hvala vam na strpljenju. Ja se sećam gospođice Jelena kad sam bio mali, mlad, tako nešto mlađi od vas, pa gledali smo televiziju, bila su dva programa i onda jedan put nestane program, nestane slike, onda oni naprave telo fading na trasi. Izgleda da mi imamo neki fading na trasi sa našim telefonskim, da kažem, tehničkim programom. A sad, dok ne sredimo fading na trasi, da pogledamo jedan prilog. Važno je prepoznati srčani zastoj, a onda ćemo da krenemo dalje. Gospodine Dragane, saobraćajna nesreća, povrede, vi imate, nažalost, tragično iskustvo iz tih posledica neadekvatne pomoći vašem sinu, tako? Bili nam ispričali šta se desilo? Vidite, našeg sina Luku je tog 30. aprila 2022. godine, dok je bio učesnik u saobraćaju, udarila medicinska sestra koja je, eto, nažalost, svojom krivicom nije mu ustupila pravo prvenstva prolaza, udarila ga i na kraju, zbog neukazane, adekvatne, odnosno neblagovremene prve pomoći, jer samo jedan detalj želim da objasnim, postoji aktivno i pasivno nepružanje pomoći, prve pomoći. Naročito u tom članu 296 gde kaže nepružanje pomoći učesniku u saobraćajnoj nezgodi obavezuje svakog vozača koji je izazvao saobraćajnu nezgodu da pruži pomoć. Imate aktivnu varijantu kada lice pobegne sa lica mesta. Ona je u ovoj situaciji pobegla sa lica mesta i plus imala pasivnu radnju time što nije ni pozvala 194 ili 192, što bi na neki način pomoglo našem detetu da se dete na vreme sanira. I gospoda iz medicine znaju da čovjek može maksimalno 5 minuta da ostane bez kiseonika. Naš sin je ležao tu nekih 5 do 6 minuta dok je došla hitna, iako je došla na vreme, za 4 minuta je od poziva stigla hitna, nažalost njemu nije bilo spasa. Kažem vam, iako je ona medicinski radnik, iako je položila Hipokratovu zakletvu, iako je prilikom polaganja vozačkog ispita polagala medicinu, prvu pomoć, tako, taj jedan deo koji se zove prva pomoć, ja samo postavljam pitanje zašto smo kao ljudi takvi, zašto, ne želim da kažem da smo svi takvi, ali zašto pojedinci koji su u obavezi da pruže pomoć gledaju sebe u tom trenutku da spase, umjesto da spase nekoga. Znači, u našoj situaciji konkretno ona je gledala da spasi sebe, ne dete. Od čega da spasi sebe kad nije bila ugrožena? Pa nije bila ugrožena, ali gledala da sebe spasi time što je pobegla i kako će da tu nezgodu skloni ili pokuša da prikrije. To je nemoguće. Pa to je prosto nemoguće. Bilo bi bolje da je pomogla vašem sinu, bakar pokušala da pomogla. Upravo je to i najveći problem koji kasnije prouzrokovao sve ovo dešavanje nakon saobraćajne nezgode, dešavanje na 22 ročišta smo se mi gledali. Ona se ponaša kao osoba koja nema ni malo empatije. Iako je medicinski radnik, meni je jako žao. U svim strukturama postoje pojedinci koji urušavaju tu strukturu, ali je to tako. Jednostavno, ponašanje njeno je zabrinjavajuće što se mene tiče lično,
Ja sam policajac koji je u svojih 34 godine službe gledao svakom da pomogne prilikom tih saobraćajnih nezgoda. Nisam se štedio ni jednog trenutka. I jako je bitna stvar pozvati 194, bez obzira da li ste obučeni ili niste. Znači, ja sam uvijek za tu, ne bih želio da se mešam u struku koju nisam, nisam stručan, ali ja lično mislim i da se gospoda doktori slažu da treba pozvati hitnu, pa tek onda pokušati bilo šta drugo uraditi. Jer, nažalost, to vremensko razdoblje u kom je naš Luka ostao da leži, prišla je jedna volonter, medicinska sestra, ona je inače volontira u prvoj pomoći, ona je prišla da mu, da mu pomogne i stavila ga u položaj koji je trebao dok je došla hitna. Kad su mu skinuli kacigu, oni su stvarno ljudi sve preduzeli adekvatne mere. Čak što više i bolnica dečija u Novom Sadu je preuzela sve što je mogla. 9 dana je bio u komi. Dragane, a šta je konkretan uzrok smrti vašeg sina? Konkretan uzrok je nedostatak kisonika. Znači, vremenski period koji je prošao od momenta udarca. To znači, samo da ja pokušam da shvatim, tu su doktori. On je bio u nesvesti i on se faktički ugušio svojim jezikom. Ili ja grešim? Ne, vidite, on je bio prilikom pada, on je pao preko auta na glavu. Dobro. Slomio je vratni deo, pršlinove slomio i bio je svestan onog trenutka dok kad je pao. Kad su mu prvi ljudi koji su naišli prišli, on je još uvijek davao znake. No međutim, vreme koje prolazi, to zna gospoda lekari, koje prolazi, on je vremenom nakon 5 minuta već pao u komu. I dok je došla hitna, to je već 9-10 minuta. Nažalost, dok su stigli do Novog Sada, on jeste dobio sve adekvatne pružene prve pomoći od strane hitne, ali period koji je prošao tih 9 minuta je za njega bilo kobno. On se nije ni probudio nikada više. Znači, bio je 9 dana u komi, polako su počeli svi vitalni organi da mu otkazuju i jednostavno, znači, tako stoji u obdukcionalnom nalazu i u otpusnoj listi da nedostatak kiseonika je za njega bio poguban. Ali, sad još da vas prati na početak, da je ta gospođa koja je skrivila udes pokušala da mu pomogne, da li bi on imao više šanse? Postojale su šanse, to je mišljenje lekara, da su postojale šanse da se da ostane živ, samo da mu se na vreme ukazala prva pomoć. Doktore Mališiću, evo sad čuli ste, prosto da li mislite da je bilo više vremena da bi Draganov sin i danas mogao da bude živ? Meni je izuzetno žao. Naravno, cijela ova situacija zvuči jako jezivo i jako opominjuće. I hvala vam što ste podelili sa svima nama vašu tragediju. Mnogo ljudi živi sa tim, sa tim ranama i traumama. Najveća trauma za čoveka je kad izgubi dete. Bili smo svedoci tome i prošle godine. Da li je bilo šanse? Uvek postoji šansa. Pazite, ja sam rekao malo prije, bez namere da sad širimo priču. U današnje vreme se od infarkta ne umire. Za sve postoji vreme. Naravno da bi dečko bio živ i dan danas da se pružila ta neodložna medicinska pomoć. Koju je inače mogla kvalifikovana ta žena. Jeste da je to u pitanju bila trauma, udarac, prelom. Ali vi u tom trenutku ste se našli na licu mesta, vi ste dužni da pružite pomoć u nesrećenom. Koliko god to obimna povreda bila. Ali imate vi objašnjenje kao doktor, kao medicinski radnik, zašto jedan medicinski radnik koji je to izazvao prosto nije osjetio to kao preču stvar da nekome pomogne, a ne da misli o svojoj odgovornosti? Da vam kažem, u situacijama tog karaktera jako je teško biti objektivan. Da. Znate? Ne daj Bože nikome od nas to da se dogodi. Jasno.
ko zna kako bi se mi ponašali u tom, u takvoj situaciji. I to svakome može da se desi. Može da se desi. Da. Ali moramo da imamo svestost o tome da moramo pružiti pomoć. Kako bi se vi ponašali u toj situaciji? Pa moramo da pružimo pomoć. Tako je, znači ne možemo mi da imamo neke dileme kako, nema dileme. Znači obavezno, posebno ako si kriv. Ja govorim o psihološkom momentu stresa. Svi na stres reagujemo različito. Pakuj se, beži. To je ona podsvest. Tako reaguju sve životinje. Beže. To je prva reakcija na stres. Ali mora kod ljudskog bića da preovlada ona humana, a vraćamo se sad na temu empatije, mora da preovlada ona humana strana da vi u jednom trenutku, pa stani, moram da pomognem čoveku. Pa posebno ako ste školovani za to, ajde ja mogu da imam neka dilemu, ja sam ipak civil, odnosno na vas, ali ako sam školovan, mada ja uvek pomažem, neki dan sam digao jednog starijeg gospodina koji je pao na beton, školovani medicinski radnik, lekar, ne može da ima taj impuls beži, nego daj da pomognem. Medicinski radnik, lekar, sestra, ako ne pruži medicinsku pomoć, on čini krivično delo. Znači, nepružanje medicinske pomoći od strane edukovanog medicinskog osoblja je krivična odgovornost nakon toga. Znači, u ovoj situaciji mi imamo duplu ili troduplu krivičnu odgovornost, jer imate medicinskog radnika koji nije pružio pomoć, imate građanina koji je izazvao nesreću sa smrtnim ishodom i nije pružio pomoć. Mislim, prosto vrlo je komplikovana i kompleksna ta vaša situacija. To ne, gospodin je i sam rekao, to je trajalo jako dugo i to je bila agonija kroz koju su oni prošli. Ja sad naravno nemam nameru da vas ponovo sada vraćamo u tu priču, ali još jednom hvala što ste, ovo je jako, jako jedan ilustrativan primer kako ne treba da se radi. Ja se izvinjam, mi smo inače zbog te tragedije osnovali fondaciju koja je dobila ime po našem sinu Luka Jovović, jer kroz taj neki moj život i kroz moju karijeru ja sam video da te, nažalost, porodice koje su doživjele te tragedije ostanu onako sa strane odbačene od svih. I verujte mi da podršku koju pružamo drugim ljudima i drugim svim tim ljudima koji su doživjele takve tragedije i oni nama puno znači. Ono što želim da kažem, sada kad je bila javna rasprava oko predloga izmene zakona, krivičnog zakona, mi smo se pojavili, ja to imam i u pismenoj formi, mi smo se pojavili sa predlogom za član 296, koji kaže nepružanje prve pomoći licu koje je stradalo u saobraćaj nezgodi. Teška dela protiv bezbednosti saobraćaja, gde sam u stavu 4, u tački 4 rekao, odnosno dao predlog da lica profesije policije, vatrogasaca, spasioca, medicine, ukoliko ne pruže prvu pomoć u saobraćaj nezgodi, ne mogu više da obavljaju taj posao, mora da izgube licencu. Jer jedino to buđenje svesti i odgovornosti, jer nažalost Nataša Anđelković nije okrivljena kao medicinski radnik što nije pružila pomoć našem detetu. E, to je najveći problem. Znači, mi nemamo odgovornost i onda to tako prođe kako prođe. Zato smo dali predlog. Da li će taj predlog proći ili neće, kao i dešavanje iz vaše struke gde, nažalost, vi doživljate raznorazne situacije gde su pacijenti i ovaki i onaki i doživljate neprijatne scene. Znači, mora da se zaštitimo jednostavno na takav način time što ćemo probuditi svest, ali da imamo odgovornost. Znači, ako ja kao policajac nestanem, ne pomognem, da li je čovjek sam pao ili u saobraćaj nezgodi, ja ću izgubiti svoju licencu, odnosno radno mesto. Jedino tim modelom, možda to sad zvuči ovako malo nekome drugačije. Meni to zvuči odlično. Ali mislim da jedino tako, znači da primjerima takim mi možemo da probudimo svest, pa ćemo biti odgovorniji prema drugima. Ja opet kažem, mi našeg Luku nismo mogli da spasimo, ali ovim modelom i pisanjem predloga oko izmene zakona možemo da spasimo nekog drugog Luku, nečije drugo dete. Jasno.
Hvala vam što se borite, što pričate o svojoj situaciji i što se borite i za drugu decu. Ja bih samo još jednom dodao da ne držim puno. Pored medija koji su nam stvarno zaista pružili veliku podršku i veliki doprinos da ostanemo ovakve kakve jesmo, ali vi ste Happy televizija, najviše puta ste nam dali podršku i ja bih vam se ovom prilikom zaista od srca ispred moje porodice i fondacije zahvalio na svemu. Ja kažem ispred kuće, nema na čemu, ali to se podrazumeva. Na vaš predlog, nažalost, nismo bili koordinisani da saobraćajna nesreća u kojoj je krivac vozač četvorotočkaša automobila, autobusa, a žrtva dvotočkaš, biciklista, pešak ili trotinetaš, mora da se tretira kao težak kriminal, kao pokušaj ubistva ili ubistvo, a ne saobraćajna nesreća. Ja se izvinjam, samo još da dopunim, u nekim zemljama, kao što je Amerika, takva krivična dela se tako kvalifikuju. Naprimjer, mi imamo vid smrtnosti u saobraćajnim nesrećama na teritoriji Republike Srbije. Nažalost, iznose nam netačne informacije. Tačna informacija je da na dnevnom nivou pogine dvoje ljudi, na dnevnom nivou, zemlje kao što su Norveška, Švedska, zemlje koje treba da nam budu primer, imaju na godišnjem nivou dvoje mrtvih. A mi imamo na dnevnom nivou. To je razlika. To je velika razlika. Evo sad, da nastavimo dalje, ali dotakli smo se i empatije. Koliko je važno da prosto imamo osjećaj za druge i u takvim situacijama. Evo, pogledat ćemo prilog o jednom od, verovatno, mnogih pojedinaca, ali možda najpoznatijem, koji je svojevrsni čuvar reke i spasilac života u mnogo slučajeva bio. Pa evo da vidimo Renata i onda ćemo da pričamo. Pa evo, doktore Račiću, vidjeli ste, prosto čovjek kao Renato podrazumeva da je normalno da se nađe tu i da nekoga, da mu da ruku spasa i da ga izvuče iz vode. Prosto, Đorđe je pomenuo gospodina kome je pomogao da ustane na ulici. Nekako često se desi da vidimo takve slučajeve da u gradskom prevozu ili na ulici imamo nekoga koje je pao, kome treba pomoć i da se ljudi sklanjaju. Koliko nam je ta empatija, je li ima uopšte u društvu? Pa ovo je odličan primer altruističkog rada, takozvanih skupljanja bisera na nebo, ja to tako zovem ljude koji se time bave. I da vam kažem, taj Pančevački most je poznata lokacija za samoubistva. To je još, i kad je čak i Đole bio mali, bila poznata lokacija za samoubistvo. Dakle, traje, što se kaže, vekovima ovde. Ali vidite, skoro sam imao promociju moje knjige u St. Galenu gde ima jedan sličan most. Posle 3 godine od pojave samoubistava sa tog mosta, ta opština je podigla visoku ogradu na tom mostu da samoubice nisu u mogućnosti da preskoče ili ako već krenu da se veru, svako će da ih vidi. Dakle, ima prostih mogućnosti gde može tako nešto da se sprečava ovako. Što se tiče lokalne samouprave, to je jedna ideja. Ja ne znam da ste vi, imali smo jedan primer veranja sad na ovom mostu što će da ga ruše, pa su ga skidali. Ali ja se ne sećam drugog. A s Pančevačkog mosta se sećam puno tih pokušaja samoubistava. I tu bi bio red da se nešto osmisli, napravi. Ja sad ovo što sam vidio u Švajcarskoj ne znači da može ovde da se implementira, ali da vidimo nešto mora da može. Treba se razmišljati i u tom pravcu. Uglavnom, dobro je da postoje ovakvi primeri, da se oni prikazuju. Jer svako koji je ole bogoveran, recimo ima neku duhovnost u svom životu, voleo bi tako kao Renato da pomaže ljudima. Naravno, trebalo bi preduprediti sve. Uvek je bolja prevencija nego sada plivaš tamo po reci za nekim koji je hteo da se ubije. Tako da, ovde je ipak reč o tim ljudima koji su psihički popustili i da te specijalnosti, dakle psihologija i psihijatrija, trebaju da se pozabave više tim slučajima. Vidite, u ovom slučaju što sam dao i švajcarski, oni nisu imali drugo rešenje osim da se obrate lokalnoj samoupravi da podigne tu ogradu i sad samo obice ne znaju šta je. Moraju kod psihijatra. Ne može da preskoči most. Mora da ide da mu se obrati. Sve je uzročno posledično vezano. Tako da, eto, to su neki predlozi što se tiče konkretno ovih slučajeva. Vidite, razlozi su različiti za te psihičke slabosti. Neki ljudi čak saznaju da boluju od neke teže bolesti. Mi kažemo da danas nema neizlečivih bolesti, ali jednostavno ima neku viziju da ne želi da maltretira porodicu u kući, ne poče da okonča svoj život. Opet je to psihički deficit. A neki ljudi iz nezadovoljstva životom ili nekim relacijama koje su upali žele da preklate sebi te muke.
To je sada na tim specijalizacijama koje ja ne znam dovoljno dobro da se time pozabave, ali sigurno da bi trebalo da postoji više edukativnih materijala iz tih oblasti na svim televizijama. Inače, gospodine Račiću, u vreme kad sam bio mlad, a to stvarno bilo pred dosta desetina godina, nikad nisam išao peške ispod Pančevačkog mosta, ali sam išao peške ispod Brankovog mosta. Ima tu dve staze za radnike, a najveće zadovoljstvo meni i mom ondašnjem društvu je bilo da idemo onom ivicom metalnom, znači ovde je most, ovde je voda, mi smo na ivici, ona otprilike ovakva. To je bilo pitanje da se dokažemo kao muškarci. Dobro, pa to nije psihički deficit. Ako mogu da dodam ja nešto povodom toga. Izvolite. Dakle, samo dobar zdravstveni radnik zapravo može biti i dobar čovek. I trebao bi biti svaki zdravstveni radnik dobar čovek u prvom redu. To sam učio ja lično, tako su me učili. A drugo, ta empatija o kojoj govorimo, ili u prevodu, možda neki ljudi ne znaju šta je empatija, znači to je to saosećanje, razumevanje osobe, je toliko uspešna i u terapiji, čak ponekad i bez psihologa i psihijatara, ako je u pitanju prijatelj neki, kada mu se neko požali ili neko u porodici, ili bilo ko, znači to saosećanje i razumevanje njegovog problema pa leči prilično dobro. Naravno, ako ne uspemo tim načinima da pomognemo osobi koja ima bilo koji problem, ne samo psihički, nego i neke druge probleme iz života, onda ćemo stvarno puno učiniti i mnogo ćemo pomoći. Posebno je važno pomoć tu mladima i deci koji su sada zarobljeni sa mnogim informacijama koje nemaju takav efekat. Znači, njima se praktično empatija nekako ugrožava. Oni postaju, ja to vidim u okruženju i u svojoj porodici i među prijateljima, koliko deca postaju neempatična. To možemo vidjeti i u autobusima kada se vozimo, kako dete ili mlada osoba udara po mobilnom telefonu ne primećujući neku staru osobu koja jedva stoji na nogama i ne želi da ustane. Nije to kritika, to je samo upozorenje roditeljima kako mi to decu, koliko mi radimo sa tom decom. Ja bih rekao da je to kritika i upravo ste za tu kritiku. Pa, jesu, ali kažem, ne bih... Što se plašimo reći kritika. Tako je. Znači, roditelji bi stvarno trebali da povedu puno računa prvo kako se ovi decu uče i čemu ih uče u toku njihovog razvoja, posebno u tim ranim godinama, kako da imaju dobre socijalne odnose, kako da se razvijaju ti odnosi u porodici, jer to je nešto ključno. Ja i sada završavam jednu knjigu Zdrava porodica, smisao života, među ostalim mojim knjigama. Tako da sam shvatio da nam je porodica prilično ugrožena, a sve tu potiče zapravo. Mi postajemo individualni iz te porodice, a kakvi ćemo biti kasnije kao odrasli, zavisi mnogo od toga. Ali pre nego što krenemo da razgovaramo, pogledat ćemo prilog. On se zove Unutrašnje krvarenje posle saobraćajne nesreće. Doktorka Ivana Stefanović je autor priloga. Gospodine Malešiću, malo pre smo pričali neku sličnu temu, nećemo sad da je obnarodujemo. Recimo sad desi se saobraćajna nesreća, dođe hitna pomoć, nema vidljive povrede, oni hoće da me voze u bolnicu, kažem neću, potpišem, oni me puste, izađem posle 30 metara, padnem i umrem. Može i to da se desi. Može i to da se desi. Ovo je odličan prilog moja draga koleginica Ivana. Ona je inače jedan od glavnih edukatora ovde u službi hitne medicinske pomoći u Beogradu. Kada su upravo ove mere o kojima smo pričali, kardiopulmonalne reanimacije. Unutrašnja krvarenja, to su po život opasna stanja. Po život opasna stanja mogu i da prođu skriveno. I upravo je to ključ ovog priloga i ove priče. Pravila u našem poslu se znaju. Ako se ide mimo pravila, onda su u svakom slučaju iznenađenja moguća. Vi imate pravo kao pacijent da kažete, doktore, mene ništa ne boli. Malu digresiju, samo da vam kažem. Nisam siguran da baš to tako. Pre par godina ja sam bio na motoru, udario jedan momak automobilom. Ja sam leteo kroz vazduh, pao, bio izgruvan, ništa mi nije bilo, došla je policija. I zvali su hitnu pomoć. Ja sam rekao, pa ne treba, mene nije ništa. Međutim, rekli su da je to obavezno posle takve situacije da se ide u urgentni. I oni su me odvezli u urgentni centar.
konstatovali da sam ako malo ugruvan i ulubljen, ali da meni ništa i pustili me kući. Vi morate da prođete kroz dijagnostiku, nego ste me pogrešno razumeli. Ja sam rekao, vi kao pacijent imate pravo, a ovo je obaveza. Ovo je obaveza. Vama su iz hitne pomoći rekli, ne, vi ćete da idete u bolnicu, da se uradi osnovna dijagnostika, da se isključe po život opasna stanja, pa posle možete da idete kući. Tako je bilo, da. Mislim, tu su stvari apsolutno jasne. Jedna kratka anegdota vezana za ovaj posao moj i na kraju za ovu priču danas. Imali smo slučaj u našoj bolnici gde radim, da je jedan naš mladi kolega bio pacijent. I kako mi često se šalimo između nas da su doktori najteži i najgori pacijenti u smislu da su mnogo tvrdoglavi, da ne obraćaju mnogo pažnje na sopstveno zdravlje. Tako i u ovom slučaju je bilo možda, da... Možda i zato što znaju kvalifikacije, kvalitet kolega koji će da je pregledaju. Uglavnom, dijagnostika je trebala da se radi i kolega je čekao u čekaonici. Mi smo naravno radili naš svakodnevni posao i u jednom trenutku je čovjek pao. Izgubio je svest, došlo je do srčanog zastoja i onda nastupa drama. Naravno, čovjek je imao sreću što mu se to desilo pod bolničkim krovom gdje mu je pružena pravovremena pomoć. On je ubrzo posle toga transportovan u koronarnu jedinicu urgentnog. Tu se priča završila. On je bio par dana na ispitivanju i izašao je živ i zdrav. Što još jednom potvrđuje moju tezu da infarkt, ako se prepozna na vreme, ne mora da se umre od njega. Što će reći da se danas u velikoj većini slučajeva dešavaju ovakve stvari da kada prepoznate nešto na vreme, vi na vreme reagujete adekvatno i pružite pomoć i spasite život tom čovjeku. Gospodine Mališiću, unutrašnje krvarenje, ako se desi, da li negdje postoji neki spoljašnji pokazatelji da je u toku unutrašnje krvarenje? To možemo mi da prepoznamo u zavisnosti od toga kolika je trauma u pitanju i koji su krvni sudovi zahvaćeni. Kad kažemo unutrašnje krvarenje, mi ne znamo da li je povređen jedan, dva ili više krvnih sudova ili da li su povređeni jedan, dva ili više unutrašnjih organa. Naprimjer, jetra i slezina su jako prokrvljeni. Creva nisu toliko prokrvljena, pazite. Bubrezi su također prokrvljeni. Mozak naročito, pluća. Znači, kada govorimo o povredi, o traumi, tu sad naravno kolega hirurg je više upućeniji u ovu patologiju, ali kad je trauma u pitanju, bez obzira, postoje znaci koji ukazuju da je u pitanju veliko krvarenje, a to je jako ubrzan srčani rad, čovjek jako brzo diše, orošen je hladnim znojem, on ima tu masku čovjeka koji je životno ugrožen, on vapi za pomoć, on ne može da govori, ne može da govori jer se bori za vazduh, dolazi do naglog pada krvnog pritiska i to su neki znaci koje treba prepoznati u startu se radi o nekom krvarenju. Koliko imamo vremena da mu pomogne? Imamo jako malo vremena. Ako je u pitanju velika povreda, ako je u pitanju veliko krvarenje, jako malo vremena imamo možda i manje od 2 minuta pre nego što će taj čovjek izgubiti svest. I doći će do prestanka disanja, doći će do prestanka srčane akcije i mi tu moramo podhitno reagovati. Znači, to su sekunde u pitanju. E sad, doktore Račiću, svaki doktor, pretpostavlja se, naravno, imate i fatalne ishode, prosto. Ne možete spasiti svakog čoveka. I sad, kao doktor, prosto, kako se nosite sa gubitkom pacijenta? Koliko je teško saopštiti porodici takve vesti? Prosto, to je sad taj neki deo koji pacijenti možda ne vide tu težinu profesije i taj deo vaše profesije. Pa najgore je ovo za decu. Što smo čuli. To ne može se porediti ništa. Da. To jednostavno si u... Duboko si u tome
sa porodicom. Znači, ja sam pre jedno... Evo sad mi je palo napad pre 20-ak i više godina. U urgentnom sam bio dežuran i bilo je reč o ćerki jednog sveštenika protestantskog koji je aktivan ovde na području Beograda. I u tim samrtnim časovima otac se vezao za mene nekako. Ne znam kako je to sad, ko je bogoveran, smatrao bi da je popromisli. I ja sam nekako uspeo, to je neverovatan splet okolnosti, sad prosto ne mogu da vam objasnim to tamo u šoku je bila načelnica profesorka Ana Šijački, ali nešto je tu bio splet okolnosti takav da sam ja mogao da omogućim tom čoveku da, eto, u samrtnom času bude u svoju ćerku. I to nikad nisam mogao da zaboravim. Sad mi je u grudima isti osjećaj kao i pre 20 godina. Ništa se tu nije promenilo što se mene lično tiče, a verujem i što se tiče tog oca. I taj čovek je uvek tako, pronese se ta vest, eto, i u toj crkvenoj konfesiji o meni, jer je on to malo i sa duhovnog aspekta obradio, da su u to njemu bili najznačajniji trenuci u životu. Znate, koliko jedan sveštenik ima trenutaka, pa neko drugo iskustvo, baš to. I eto, ja, Bogu hvala, imao sam ulogu u tom životu i to je sigurno najteže, ovo sad što ste me pitali, saopštavanje, ali ja uvek kažem kad je taj slučaj u pitanju, mene je Bog častio da nisam imao potrebe da saopštavam, nego sam omogućio čoveku da bude tu. To je jako retko, jako teško. Sam splet okolnosti je doveo do takvog jednog događaja i to više nikad nisam imao mogućnost takvu da se desi. Tako da sve drugo je lakše saopštiti osim smrti deteta. A sad, naravno, to su užasno stresne situacije i za vas lekare. Prosto vi taj dan onda završite svoj posao, odete kući, svojoj porodici, vratite se u neki svoj život. Pa ja nisam mogao taj dan. Kako se nosite sa tim izazovima u svim tim situacijama? I čak i kad spašavate život, to je također stresno. Sećam se, tad je bio direktor kliničkog centra, profesor Vojko Đukić, sad je u penziji, sad na jutarnjemu ja tamo to pričam i kažemo, zato su razne intervencije bile i patrijarh Pavle je tada zvao i... I samo je kratko rekao, obavešten sam o svemu. Ideš kući. To je ovako, tog događaja se sećam i zbog tog raznog spleta okolnosti, jer nije mi se nikada desilo više u karijeri da tako ta nit duhovna bude protkana kroz to. Znate, posle jednog takvog dežurstva izađete 20 godina stariji i iskusniji. Takav sam ja taj osjećaj imao posle tog čina. Može da se napravi jedan roman ceo od tih nekoliko sati tamo koji su se dešavali. Ali to su iskustva koja su neponovljiva i kasnije tu karijeri očvrsnu i pripremete za neki događaj kao vrsta određene prevencije. Ali uglavnom, odgovor na vaše pitanje, ubedljivo je najgore saopštiti smrt deteta roditelja. Da. Idemo sada na anketu, da vidimo šta misle građani o hitnoj pomoći, o brzini. Da vidimo, pa ćemo da pričamo. Da li ste nekad zvali hitnu pomoć ili tražili pomoć baš u hitnoj službi? I tražila sam i nekad nisu došli, nekad su došli. Do sad nisam imala tih problema i nisam se obraćala. Nadam se da i u buduće neću. Po potrebi javljam se. Ne obraćam se često, hvala Bogu. Ali su oni bitan deo zdravstvene zaštite? Pa trebalo bi. Trebalo bi da budu, ali ni. Naravno da su bitni. Veoma bitni. Oni su prva linija. Zadovoljna sam jako sa lekarima hitne pomoći. Obavezno da se pitaju. Za svaku sitnicu konsultujte se, to je najbolje. Mislim da nisu na nekoj visini sadatka. Svaka čast, toliko ljubaznosti, toliko posvećenost bolesniku. Su dovoljno cenjeni s obzirom da se nalaze u toj nekoj prvoj liniji borbe. Pa ko će narodu da ugodi? Uvek ima nezadovoljnih. Pa zavisi sve od osobe, od naroda i tako. Sve zavisi do čoveka.
koliko je vaspitan, da li treba da poštuje ili ne poštuje. Da ih više trebamo poštovati i ceniti. Požrtvovani su i zaista je težak, izuzetno težak posao. Struka je. Ako si već došao za to, poslušaj ga. Evo, videli smo šta misle građani i sada ćemo pogledati još jedan kratak prilog, pritisak tih i ubica. Pritisak je najčešći razlog dolaska lekaru, a kako kažu lekari Niškog doma zdravlja, često je pokazatelj i drugih bolesti. Povećava rizik od srčanog udara, moždanog udara, bolesti bubrega i oštećenja oka. To je takozvani tihi ubica. Vrlo često nema nikakve simptome ili su to neki simptomi koji su vrlo, vrlo nespecifični u smislu neke glavobolje, neznatne ili vrtoglavice ili neke nelagodnosti u grudima, ali se na kraju otkrije krvni pritisak. Gospodine Matiću, evo videli smo pritisak tih i ubica. Da li ima nekih prirodnih preparata što bismo mogli da koristimo u prevenciji visokog krvnog pritiska? Pa kako nema, to je čak mnogo važnije nego sve posle toga. Znači, kada nešto radimo iz preventivnih razloga i vodimo računa o zdravim stilovima života, da tako kažem, to je često običajna reč, i kada vodimo računa o ishrani, kada vodimo računa o fizičkoj aktivnosti, kada vodimo računa o emocijama, znači kada nam budu pretežno prijatne emocije, a ne neprijatne, i kada vodimo računa o spavanju, što je jako važno, i u nekoj meri genetika. Sada naučne studije često govore da genetika i ne može imati toliko uticaja, ali je mnogo važnija epigenetika, znači ti faktori koji utiču na aktiviranje naših gena za dobro ili loše. Ako imamo gen za dijabetes, mi možemo da ga aktiviramo, ali možemo i da ga držimo u miru da se ne aktivira. Znači sve zavisi šta mi to radimo prema sebi, kako se mi to ponašamo prema sebi, koliko vodimo računa o sebi, to jest koliko volimo sebe u pravom smislu, jer to je to prevedeno, znači da li vodimo računa o sebi. Ako zaista vodimo puno računa o sebi i mislimo da smo mi ovde biće koje treba da, stvarno božansko biće, jel? Koje treba da sebi pomogne prvo, a lekar je tu da doda ili da pomogne u nekim kritičnim situacijama, onda ćemo puno učiniti, onda ćemo manje opteretiti i te naše fondove, i hitnu pomoć i sve. Ali čini mi se, i to vidim u praksi, da čovek ne vodi računa o svom ponašanju, o svim ovim elementima koje sam spomenuo. Dakle, sve je to nekako zapostavljeno. I ako je to tako, onda ćemo se brzo i razboleti. Onda će doći i do pada imuniteta, i do čestih inflamacija i upala, znači, u našem organizmu. Doće do raznih poremećaja na nivou organa, tkiva, najpre ćelije, koja je ključna u svemu tome, i onda možemo očekivati da ćemo se razboleti i psihički i fizički. A uvek je to vezano. Znači, psiho u medicini je, po mom mišljenju, nešto ključno. Psiho-neuro-endokrinološki sistem. Tu leži praktično sve što može da čoveku pomogne u njegovom očuvanju dobrog zdravlja. Znači, ako vodimo računa o tim elementima, onda će imati. Kako da ne? Kad je u pitanju hipertenzija, možemo i tekako sprečiti baš na ovaj način o kojem sam govorio. Kada je ishrana u pitanju, ako mi uzimamo onu hranu koja će nam omogućiti dobro čišćenje naših krvnih sudova usled raznih faktora, usled lošeg vazduha, loše hrane i svega ostalog nekretanja, onda ćemo mi pomoći. Evo koju hranu preporučujete? Pa u prvom redu onu koja će pojačati cirkulatorni sistem, znači cirkulaciju krvi. A to je voće u prvom redu. Recimo, ti matrični sokovi koje ja često volim da spomenem, recimo, jedan matrični sok od nara ili uopšte nar kao namirnica je toliko važna i toliko dobra za sprečavanje nastanka problema na nivou kardiovaskularnog sistema da ljudi ne mogu da shvate. Čim je onako uvijen u onu opnicu iz polja i unutra, znači da nešto znači, da nešto radi dobro za nas. Onda te borovnice, bobičasto voće, znači koje nema puno šećera, to je isto važno u svemu tome. Nar konkretno, recimo, on smanjuje nivo hipertenzije, smanjuje viskoznost krvi, deluje kod neplodnosti, deluje na dobre cirkule, deluje na dobru eliminaciju limfnog sistema. On je isto ključan, mi uvek njega nekako zaboravljamo. Znači, limfa je ta koja izbacuje toksične materijale iz našeg tela, limfa je ta u kojoj se nalazi najveći broj imunih ćelija u krajnjem slučaju, koja nam čuva imunitet. I mi
to ne krećemo se. A jedino ko može da pokrene limfu, to je upravo kretanje, fizička aktivnost. Dakle, voće, povrće, orašasti plodovi, zatim žitarice u nekoj manjoj meri. Mi se malo opterećujemo sa tim žitaricama, pa svi preporučuju nutricionisti, ajmo integralne žitarice sa opnom, međutim, to nije uvek dobro. Znači, integralne žitarice sadrže lektine, to je opna ona okolo, to su lepljivi proteini koji se vezuju sa nekom sijalinskom kiselinom u telu i mogu da proizvode upale. Jer upale su veliki problem, kao što rekao. Jesu to svaki... mekinje, izvinjam. Pa mekinje? Mogu biti pahuljice, mogu biti mekinje. I to kad mekinje samo uzimamo to mokno, to znam. Tako je. Znači, prvo što ih nepravilno uzimamo, mi uzimamo to sa voćem, pa uzimamo sa nekim dodacima, što nije dobro. Znači, voće se uzima samo i ono, prosto, ceo naš sistem i organe i ćeliju osveži sa tim antocijaninima, sa mineralima, sa vitaminima, sa tim divnim supstancama koje čiste naše krvne sudove, čiste naš mozak. Pa mi imamo, ako uzmemo previše proteina životinjskog porekla, znači ne treba preterivati, onda dolazi do tog, ti mene često, Đole, ovako opominješ, ali ne mogu da kažem ja da se, recimo, metionin zove drugačije. U našem jeziku postoje te, srpskom jeziku, ne možeš nešto da prevedeš. Ali ako nas gledaju neki ljudi koji se razumeju neke stvari, ne gledaju nas ljudi samo kojima treba pomoć, ne gledaju se neki stručnjaci, naše kolege, naši prijatelji i tako dalje, onda recimo taj metionin koga ima puno u mesu, najviše ga ima u mesu. Ko mesu? Pa u junećem mesu, u svinjskom mesu, u svim vrstama mesa. On u velikim količinama, njegovo raspadanje dovodi do povećane količine homocisteina. Opet, nije to aminokiselina, to je po meni sintetička, a ona pravi, vezuje se za kolesterol, vezuje se za te plakove i pravi upalne procese i može da napravi, znači, incidente na kardiovaskom sistemu kroz plakove i tako dalje. Izvinjam se, vas prekidam. Jedno pitanje. Da li da, kad termički obrađujemo hranu, koristimo svinjsku mast, suncokretovo ulje ili maslinovo ulje? Šta bi vi preporučili? Uvek preporučujem svinjsku mast za prženje. Zašto? Zato što svinjska mast ima u sebi enzim lipazu direktno. Slanina domaća isto ima lipazu. Nemoj da se sad oko toga mnogo razmišljamo, a i to je domaća svinjska mast, zato što se kaže domaća. Znači, njen raspad ugljenične veze koje se nalaze u svim tim organskim jedinjenjima u najvećoj koncentraciji, one se raspadaju, ali ne pravimo velike produkte kao što su benzopireni, heterociklični ameni i tako dalje. Znači, nema toga puno. Dakle, domaća svinjska mast, prženje, rafinisano ulje nije dobro za prženje, jer se oslobađaju upravo ove supstance koje potencijalno, govorim potencijalno, mogu biti i kancerogene. A posebno mogu biti loše za naš kardiovaskularni sistem. Buter za prženje? Da, ne. Buter. Buter, da. Ne. Ništa. Znači, domaća svinjska mast i eventualno kokosovo ulje, ono je dobro, izdržava visoku temperaturu od 280 do 300 stepeni. Jako je moderno zato što je jako jeftino. Palmino ulje se jako koristi. Loše. Palmino ulje nije dobro za prženje. Znači, ova nerafinisana ulja su dobra. Znači, maslinovo ulje sadrži predivnu substancu u sebi, pored druge substanci oleokantal, koja sprečava upale. Pa kućemo bolje. Ali nije za prženje. Nije za prženje, pa to kažem, ali naravno treba ga koristiti. Onda ulje od bundevinih semenki, genijalno za muškarce, za prostatu, za plodnost, kod žena i tako dalje. Za muškarce je još genijalniji sok od nara, jer to baš pomaže muškarci. Izuzetno pomaže i kod neplodnosti. Tako. Znači, to je za muškarce odlično isto, mislim, za muškarce, ne znam sad na šta misliš, da li misliš na neke aktivnosti dobre ili podizanje nivoa testosterona i tako dalje. Ali u principu dobro je za muškarce u svakom, a i za žene, u svakom pogledu. Ne može biti bolje. Ja imam jedno ozbiljno ili neozbiljno pitanje. Dođe vam neko i kaže... Može i na ozbiljno i na neozbiljno. Ja, pošto smo sad jel na Balkanu, u Srbiji živimo, dođe vam čovek i kaže, ili žena, kaže, ja trgnem jednu rakijicu ujutro za cirkulaciju. Šta vi kažete? Neka trgne. Dobro ili ne? Neka trgne, ništa mu neće paliti. Ako je ta rakija dobro kvaliteta, ja sam protivnik alkohola lično. Ne pijem, popijem ponekad čašu vina, dobro kvaliteta, da nema sulfata i sulfita. Znači, ali može, nije to problem. Ali opet, napominjem, opet voda. Znači, prvo voda. Rakica će malo da nas onako kao pojača cirkulaciju, ali će voda biti mnogo bolja. Voda, kraljica pić. Tako je. Znači, tu rakiju, gospođice Jelena, može da trgne, recimo, neko kao što sam ja, ne može vodač
automobila, naravno, autobusa. Tako je, čovjek koji ne bi smeo. Živi na selu, na primjer, nema neke aktivnosti, specijalne, sedi na svom imanju, ujutro tu... Može, on je tamo i na čistom vazduhu i radi, kreće se, za njega to nije problem, ali za nas jeste problem. Mi mnogo sedimo, mi se mnogo ne krećemo. Ja kad odem u prirodu, u šumu, ja ne vidim puno ljudi tamo, ali... Uglavnom, i ne krećemo se. A to su dva glavna faktora za kardiovaskularni sistem. Znači, hrana, kretanje. I spavanje isto. Kad ne spavamo dovoljno, nemamo dobru cirkulaciju, nemamo posebno mentalne sposobnosti nam opadaju, hrana, dekoncentracija. Kretanje, spavanje i pozitivne misli, valjda gospodine. Pa prijatne, ja bih pre rekao prijatne misli, jer te pozitivne misli... Prijatne misli. Evo, pričali smo o tom mostu tamo. Može neko da pomisli da možda skoči sa tog mosta Pančevačkog, da misli pozitivno, skoči, ne vredi ništa od toga. Ali ako prijatne misli aktiviramo, znači, a ove druge malo manje, onda je to dobro. Znači, strah, tuga, briga, srdžba, bes, ljutnja, nemanje dobrote i empatije. Osim Matiću, da ste sve... mi skočili neka sa nekog od beogradskih mostova u nekog od tih reka? Kada sam počeo da... Da ste skočili s mosta? Pa ne bi skočio, zašto? Ja ne pada mi na pamet. Sa ovog mosta koga će da ruše. To je bilo, tada je bilo kupalište između mostova. To davno, davno, davno bilo. Vi ste mlađi, očigledno. I mi smo to išli iskakali. To je bilo pitanje časti, hoću li da skočiti. Vreme vidite. A pa to je u vodu skakanje. Vodu, to je druga stvar. To su hrabri samo ljudi. Ja nisam toliko hrabar da bi to baš to uradio. Mogu na moru negdje da skočim sa neke stene. Ili bi hrabri ili morali da budete hrabri, kao što sam i ja morao da budem hrabri. Pa svaka ti čast, ti si to radio i dobro si prošao, Bogu hvala. Evo te ovdje sada među nama. Znači, to je dobro što si radi. Ali hrabri ljudi nekad preteruju u hrabrosti. Da li imamo gledaoca na liniji? Bio je neko. Halo, da li se čujemo? Da li ste još tu? Dobar dan. E, dobar dan, čujemo vas. Je li čujete vi nas? Dobar dan, izvolite. Ja moram u Svjetogovine i 20 godina sam večera sam koji je umro od nemara medicinske pete koja ga je predubirala i stavila. Dakle, ima je vladu 25 godina. I ona je nedavno zaposlili se nedavno. Sve je išlo u trajavu u tom pogledu. I tužilaštvo je tek na 12 mjeseci poslalo nalaze u Novi Sad, čemu je obrazao se snijeg. Pa onda sam tražila, dakle, nalaz, a ona mi je pokazala ruku dječka i prije žubu. Taj doktor koji je došao na lice mjesta nije htio potpisati, to sam čula, taj izvještaj. I da vam kažem, nisam je tružila, a ona je dobro znala šta je uradila. Jer se odma razvela, razumeći da sam samohrana majka negdje u zatvor i odšla u neku komunu. Poslije se opet udala i opet se ubio muž jer je napravila djete sa kumom. Dakle, katastrofa je od ljudi, eto, to je Trebinje grad. Pozdravljamo. Hvala, hvala što ste se javili. Dakle. Hvala, hvala vam. Je li imate neki prosto komentar, da li ste razumeli gledateljkinu? Možda ja nisam iz struke, ali bi se nadovezao na pitanje dotične gospođe. Svugde imate sporadičnih slučajeva i u svim strukturama, da li je to policija, da li je to zdravstvo, tako da ne bi trebali kroz pojedince da sudimo. Opet, malo pre smo preskočili temu hitne pomoći, gde mislim da ti ljudi stvarno odrađuju jedan rovovski krvavi posao, gdje možda nisu adekvatno plaćeni, stimulisani. Gospodine Dragane, stiže tema hitne pomoći. Malo ste pre nas požurili. Dobro, izvinjam se, ali gdje niko ne gleda ko su oni i da li su oni u situaciji da prave prioritet. Šta je prioritet? Prioritet je kada imate saobraćajnu nesreću sa teško povređenim licima i kada imate nekog srčanog bolesnika koji se javi. Sad, ajde vi sad tu stavite na tas šta da uradite. A imate jednu ekipu koja treba da izađe na lice mjesta. Mislim, to je u gradovima dosta drugačije, ali mi u manjim sredinama imamo jednu ili dve ekipe u Odžacima gdje oni treba da izmere gdje je prioritet da odu. Tako da ne bi ja baš toliko te ljude od kojih svi mi zavisimo, iako su u našem krivičnom postupku konkretno su pokušali da prenesu krivicu na hitnu pomoć, da nisu blagovremeno stigli. No, međutim, oni imaju tamo listing poziva gdje možete da utvrdite tačno moment kad ste zvali
i moment kad su stigli. Tako da malo ljudi nisu upućeni i pokušavaju da prebace krivicu na nekog drugog, a u stvari ne bi ja baš te ljude toliko prozivao, jer stvarno svi svakodnevno očekujemo od njih maksimum, ali je teško to na neki način izvesti na terenu. Tako da, gospodine Dragane, a i dragi naši gledalci i vi, sad nam je vreme da pogledamo jedan prilog koji se tiče baš toga kako hitna pomoć može da bude sprečena, da bude brza i efikasna. Vozilo hitne pomoći u zastoju, to se vrlo često dešava. Gospodine Račiću, ja pretpostavljam kad vi čujete zvuk sirene hitne pomoći da stajete sa strane, sklanjate se i tako da to radim i ja. Ali sam svedok, mnogo puta bio da to drugi vozači ne rade. Naprotiv, nastave da voze kao da ništa nema što bi recimo moglo nekome da ugrozi život i tako. Da, pa ko kod je položio one testove iz vožnje, zna da je to obaveza u ponašanju u saobraćaju. Sad da vidimo kolike su kazne obaveze za to. Obaveze da se daju migavci, da se ne priča da telefonom, da se ne kucaju poruke. A to svakako, ljudi masovno ali, rade. Da vidimo kolike su kazne za to. Da li je kazna za nepropuštanje vozila hitne pomoći u nivou kazne za nenošenje pojasa? Imamo kolika je tu razlika, kakva je tu razlika, šta si ti nenošenjem položaja pojasa ugrozio? Ugrozio si samog sebe, je li tako? A šta si ugrozio kad ne propustiš hitnu pomoć? Dakle, tu se slažem sa Jovovićem da treba malo te zakonske odredbe da se pročešljaju. Razne druge budalaštine idu kroz zakonske predloge u skupštinsku raspravu od prava nekih populacija kao što su LGBT. Druga, ovakve stvari uopšte nisu propuštene kroz javne rasprave. Evo možda ovu emisiju da iskoristimo za poziv za ovu javnu raspravu. Ovo što je on predložio, ovo sad, ovo ja što sam predložio. Vidite, u narodu je nekako, ako se to pusti, prepusti slučaju, gubi se svest o tome da ti u saobraćaju mora da vodiš računa da li će ti naiđe hitna pomoć. Znači, isto tako treba kroz zakonske odredbe da se protka i lažno upotrebljavanje rotacije i sirena. Da, i to koje je. Treba poslodavac da reguliše. Dakle, ne možeš ti da pališ tamo ako hoćeš da stigneš ti brže negde i da koristiš državno vozilo da bi prošao gužvu i kolonu ranije. To su sve neke odredbe koje ne postoje. To se navodno podrazumeva. Pa očigledno da smo tako društvo gde ne može ništa se podrazumeva, nego mora zakonski do najsitnijih tančina da se to sprovede. Pa da vidimo onda kako će ko da se ponaša. I da li je iko platio kaznu zbog toga što nije propustio sanitetsku pomoć? Ja to nisam čuo. Situaciju kada, ja sam to lično viđala, na putu ako je gužva, prolazi hitna pomoć onom trećem zaustavnom trakom i za njom ide neko. Ja imam jedan predlog, nadam se da će gospoda doktori da me podrže, da predložimo Ministarstvu zdravlja da se uvede hitna pomoć na skuterima, na biciklima i tako dalje, jer oni mogu da prođu tu gde ovaj auto hitne pomoći ne može da prođe. To postoji u svetu. Postoji. To je toliko urgentna. Ta poneve stigao. Postoji čak i na biciklima. Tako i na biciklima. E sad, za to treba da se izvrši dodatna obuka ljudi, jer pazite, vozilo hitne pomoći vozi profesionalni vozač. Ostalo je medicinsko osoblje. Ovde treba to medicinsko osoblje da je obučeno za vožnju tih prevoznih sredstava. Tako da to iziskuje dodatne kurseve i koje nije nemoguće napraviti. Naravno, ta edukacija može da se napravi, ali je potrebno i proširenje kadrovskih kapaciteta unutar hitne pomoći. Dakle, slažem se sasvim sa tim i to u zavisnosti od poziva. Dakle, kakva je nesreća. Ne mora da se vozi u bolnicu, možemo se pomogli na licu mesta. Tako je, može, dobra ideja, nije nemoguće za ovakve gradove sa ovakvom gužvom kao što je Beograd, je sasvim moguće to implementirati. Evo, gospodine Račiću, vi to predložite, a mi ćemo da vas podržimo. Ipak ste vi izglašali. Predlažem, evo, predlažem u okviru ove emisije da se to sprovede, pa da vidimo ko će da govori. Važna je volja. Mislim da imamo gledalca na liniji. Halo, dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan, izvolite, u programu ste. Da li me čujete? Da, da, čujemo vas. Izvolite. Pozdrav za vas, voditelje, i za sve vaše goste. Ja imam 74 godine. Imala bih pitanje za doktora kardiologa i dva pitanja ili jedno pitanje za profesora Matića. Prvo pitanje za
doktora kardiologa. Ja sam nedavno, mi je rađeno ultrazvuk srca, ali inače imam 74 godine, imam celog života varirajući krvni pritisak. Doktorka mi je zadnji put kardiolog dala tablete tritace od 2,5 miligrama i to mi ne pomaže. I sad drugo pitanje za profesora Matića. Ja sam onkološki pacijent, dva puta sam operisana od raka dojke i dva puta sam prošle godine operisana od tromba na nozi. U pitanju je sad, pošto ste vi nutricionista, ja imam jako puno ograničenja što se tiče hrane. E, to su dva pitanja koja bi vas molila ako možete da mi odgovorite. Hvala. Hvala što ste se javili. Čuli su naši gosti pitanja. Hvala još jednom. Hoće kolega prvi. Izvolite. Evo ovako, da probamo gospođi ukratko da odgovorimo. Hipertenzija koju ona ima očigledno ne reaguje dobro na postojeću terapiju koju ona uzima. Znači, to je nešto sa čim bi njen lekar trebao da se pozabavi. Ukoliko to nije u mogućnosti, onda je on u obavezi da je uputi u neku od specijalističkih, odnosno specijalizovanih ustanova koje se bave dijagnostikom i terapijom hipertenzije, gde će da se pruži adekvatna pomoć. Šta bi u ovom trenutku konkretno njoj trebalo? Pored ultrazvučnog pregleda srca, bilo bi jako dobro da se prati krvni pritisak 24 sata jednim uređajem kojim se prati krvni pritisak, na osnovu čega mi stičemo uvid u profil tog krvnog pritiska, a naročito ako pacijent u toku dana ili u toku noći ima te skokove pritiska. Znači, to je ono gde se krije u ovim godinama najveća opasnost. Znači, skokovi pritiska iznad nekih granica koje su dozvoljene, a to je za starije ljude, znači ljude preko 70 godina, to su te vrednosti koje su preko 150 vezano za sistolni, znači za gornji pritisak. Vrednosti preko 150 mogu direktno da ugroze ljude upravo zbog gubitka tih elastičnih svojstava krvnih sudova i brze adaptacije na nagle promjene krvnog pritiska. Znači, holter pritiska, ultrazvuk je sasvim dovoljno uz laboratorijske analize da se adekvatno postavi dijagnoza i da adekvatna terapija. Gospodine Matiću. Dakle, kad je u pitanju kancer dojke, ne znam da li je gospođa operisala ili samo ima neke promene, obavezno bi bilo izbaciti kofeinske napitke. Pratio sam puno studija o kofeinima i tim bravo napicima. Znači, oni mogu da postaknu posebno estrogen zavisni kancer dojke, tako da treba izbaciti kofeinske napitke, čokoladu i kakao. Znači, to sigurno. Zatim, trebala bi da izbaci čak potencijalno i neke supstance koje prave upale ili postiču upalne procese bilo gde, a to su, znači, lektini, kao što su pšenica, raž, ječam i ovas. Isto tako, mleko i mlečni proizvodi u dobroj meri. Znači, kazein iz mleka pravi veliki problem i na krvnim sudovima i kad je u pitanju kancer dojke. Zatim, trebalo bi da poveća unos i za trombozu koju ima u venama, čini mi se rekla. Znači, osim ako ne uzima oprez, znači, ako ne uzima kardiopirine, ako ne uzima farine, varfarine ili neke antikoagulanse, mogla bi da uzima, kao što sam spominjao, ovaj matični sok od nara, od borovnice, oni čiste krvne sudove, ne u velikim količinama, naravno kašika do dve dnevno, jer i oni mogu da pospeše određene procese koji nisu baš najbolji. Znači, da uzima dovoljno voća, povrća, da smanji količinu mesa, posebno junetine, jer juneće meso ima više tih masnoća, tako da to bi bilo isto dobro za nju. I naravno da spava na vreme, jer kada kod kancera dojke je ključan, izvinjam se, to moram da kažem, melatonin. Znači, melatonin praktično je jak antioksidans koji deluje na smanjenje kancera dojke svojim antioksidativnim dejstvima. Nije to samo hormon za spavanje. Hvala vam, da. Sigurna sam da je gledateljka dobila odgovore koje je tražila. Hvala vam. Nažalost, smo došli do kraja današnje emisije. Hvala vam što ste pratili Posle ručka. Ostanite uz program Happy Televizije.